drago. Učestvujem od samog početka osnivanja ovog sajma i drago mi je što je krenulo sa ovom idejom da se Pirot malo i po Basici pored Ćilima i Kačkavalja čuje i zemlje i u svetu. Uporan sam od samog početka i vam kažem, receptura za kobasice kao i za sve ostalo je normalno tajna, ali svi znamo da kvalitet mesa odlučuje uglavnom za ono mesto za koje se mi borimo, a to je prvo, odnosno drugo, treće. I mogu opet da kažem da nisam zadovoljan, naravno sam zadovoljan i nastavit ću dalje da učestvujem u ovome i drago mi je što je i moj kolega osvojio prvo mesto podruci žirija, ja sam drugi, ali sam apsolutni pobednik sajma, tako da šta vam kažem, posjetite ovaj sajam, probajte kobasicu i uverit ćete se sami u kvalitet i u pravo zadovoljstvo ukusa koje mi proizvodimo.